Dobar dan, dragi osmaci. Ja sam Ana Stojanović, nastavnik srpskog jezika i književnosti i danas ću sa vama raditi drugi školski pismeni zadatak. Sigurna sam da ste sa svojim nastavnicima već odradili pripremu i dobro se spremili za današnji čas, kao i da vam je ova ocena veoma važna. Danas ću vam dati predloge za tri teme, od kojih ćete jednu odabrati za pisanje. Jednu temu ćemo zajedno detaljno objasniti, a druge dve ćete moći sami, nakon što zajedno prođemo ovaj čas i nakon što utvrdimo uputstva i savete za pisanje dobrog pismenog zadatka. Ako ste spremni, a verujem da jeste, onda krećemo. Srećno u pisanju! Najpre da vidimo čemu služe pismeni zadaci. Pismeni zadaci pre svega razvijaju vašu kreativnost. Osposobljavaju vas da se pisano izrazite, da iznesete svoje razmišljanja, stavove, osjećanja. Podstiču vas da analizirate, shvatite i pismeno uobličite ideje povodom pročitanog dela. Za nas nastavnike je ocena sa pismenog zadatka naročito važna, jer nam pruža uvid u vaš rečnik, vašu pismenost i vladanje rečenicama. Pismeni zadatak i pismeno izražavanje utiču na formiranje jezičke i govorne kulture. Složit ćete se da je to danas posebno važno. Pre nego što dođemo do teme za pisanje drugog školskog pismenog zadatka, važno je da znamo koliko su usmeno i pisano izražavanje međusobno veoma povezani. Pisanje utiče na govor, a govor utiče na pismenost. Vreme u kome danas živimo svelo je i govor i pisanje na minimum. U govoru se često koriste neknjiževne reči. Rečenice se skraćuju, govor je dosta uprošćen. Časovi jezičke kulture rade na izražavanju i bogaćenju jezika, a u to spada i izrada vaša četiri školska pismena zadatka. Danas smo stigli do drugog. Svi se slažemo da su oni veoma važni. Hajde da bar danas na ovom času zaboravimo jezičke nepravilnosti i skraćivanja na koja smo navikli i da tokom pisanog izražavanja u našim sastavima upotrebljavamo jezik kao sredstvo komunikacije koje na najbolji mogući način prenosi vašu poruku kao onome ko čita vaš zadatak. To je naravno nastavnik koji će vas oceniti. I dolazimo do teme za pisanje. Ja sam danas odabrala temu Pogodila me ta nepravda. Prvi korak je da na trenutak zajedno razmislimo o zadatoj temi. Kad god dobijete temu, razmislite o čemu biste mogli da pišete. Sigurno će vam nešto pasti na pamet. Dakle, pogodila me ta nepravda. Ovu temu možete da shvatite na dva načina. Vi znate da mi volimo da damo temu vezanu za gradivo i neku temu vezanu za događaj iz vašeg života koju nazivamo slobodna tema. Tako da temu pogodila me ta nepravda možemo da shvatimo baš na ta dva načina. Najpre kao vaše razmišljanje i komentar povodom obrađene pripovetke Laze Lazarevića sve će to narod pozlatiti. Da biste pisali ovu temu, potrebno je da dobro poznajete radnju pripovetke. I to ćemo ponoviti. Ukoliko temu shvatite na slobodan način, vi možete da opišete neku nepravdu koju ste prisustvovali ili je lično doživeli. Dakle, u tom slučaju bi se tema zasnivala na vašem iskustvu. Pre nego što se vratimo na
razgovaranje o temi pismenog zadatka, evo nekoliko korisnih uputstava kako se dobro radi pismeni zadatak. Dakle, bez obzira koju ste temu odabrali, koji ste pristup temi odabrali, u pisanju treba da iznosite događaje redom, deo po deo, kako biste na taj način u potpunosti ovladali temu. Izuzetno je važno da poštujemo izabranu temu, jezičku kulturu, gramatičku i pravopisnu normu. Dakle, u pisanju pismenog zadatka sve je podjednako važno. Važno je, naravno, i negovati jasan jezik i stil pisanja, čist izraz i skladne rečenice i jasne rečenice koje će biti uzročno-posledično povezane. Vaš pismeni zadatak ne sme biti nerazumljiv, pravopisno netačan, ne sme imati gramatičke greške, ne sme biti stilski neusklađen i udaljen od teme, takozvana promašena tema. Zato dobro razmislite i prvo napravimo plan pisanja pismenog zadatka. Dakle, to bi bio naš prvi korak, plan pisanja sastava. Naš plan pisanja treba da se pridržava nekih ideja. Prvo određujemo glavnu ideju, glavnu temu o kojoj ćemo pisati. Zatim navodimo nekoliko teza kojih ćemo se u pisanju pridržavati, a kasnije ćemo te rečenice proširiti, uobličiti, stilizovati, dodati stilske figure, stilska izražena sredstva, pregledati red reči u njima, uraditi sve što možemo da pismeni zadatak bude što bolji. Zatim određujemo redosled događaja kojim će oni biti jasno povezani u jednu celinu. Planiranje pismenog zadatka je veoma važno jer nam pomaže da se u pisanju ne ponavljamo, da imamo uvid u celinu sastava i da sve što smo napisali uspešno povežemo kako bismo se što više pridržavali zadate teme. Naslov teme treba da bude naš fokus. Sva razmišljanja treba da budu usmerena upravo ka temi i naslovu. Pošto smo utvrdili ova pravila i uputstva za pisanje dobrog pismenog zadatka, mi se vraćamo zadatoj temi. Dakle, pogodila me ta nepravda. Ja sam ovde za vas istakla reči ta. To znači da ćemo opisati jedan konkretan događaj ili situaciju. Ukoliko počnemo da opisujemo više događaja, postoji opasnost da ćemo se izgubiti u tom pisanju. Zato je sigurnije odabrati jedan konkretan događaj ili situaciju koju ste svedočili, prisustvovali ili bili uvedeni u radnju. Zatim istakla sam reči i pogodila me, dakle mene. U prvom planu će biti vaša osjećanja, lična razmišljanja i stavovi. Vraćamo se na ono što smo već rekli, da temu možemo shvatiti na dva načina. Ukoliko odlučimo da ovu temu vežemo za gradivo i za obrađenu pripovetku Laze Lazarevića Sve će to narod pozlatiti, mi možemo da napravimo sledeći plan pisanja. U svakom trenutku imate slobodu da dodate bilo šta što vi smatrate da je važno, a možda ja nisam istakla. Dakle, plan pisanja pravimo zajedno. Ja vam predlažem, a vi dodajte sve ono što mislite da će biti važno za vaš pismeni zadatak. Na posledku, pismeni zadatak je vaša lična tvorevina. Ovo su samo uputstva. Pisanje je zapravo vaš proces. Pogodila me nepravda prema porodici Blagoja Kazandžije i njegovog ranjenog sina u pripovijeci Laze Lazarevića Sve će to narod pozlatiti, kao što smo već i rekli.
Dakle, ovu temu mi možemo jasno, lepo i pravilno pisano obrazložiti samo ukoliko dobro poznajemo radnju pripovetke i ukoliko je ona izazvala određena osjećanja. E sad razmislite o konkretnoj nepravdi koja se desila sinu Blagoja Kazandžije. Dakle, u uvodu možemo da napišemo nešto uopšteno o pripovetci, o njenim junacima, o motivu nepravde prema mladiću koji se žrtvovao za svoju otadžbinu. I to ističemo kao glavni motiv. Dakle, Blagojev sin se plemenito i bez razmišljanja žrtvovao za svoju zemlju. Njegov otac je bio jako ponosan na to. On je ostao invalid i zemlja mu se nije odužila kako treba. To je očigledna nepravda. Uvod treba da upozna čitaoce sa onim o čemu ćete pisati i da ih zainteresuje za dalje čitanje. Zatim prelazimo na razradu. Razrada se može dobiti pisanjem i uobličavanjem u pisanju reč sledećih motiva, teza i ideja. To može da bude ukazivanje na konkretnu doživljenu nepravdu. Zatim, opisivanje veličine žrtve gazda Blagojevog sina. To može da bude vaše razmišljanje kako i na koji način je moglo da mu se pomogne. Šta je sve moglo da se pruži mladiću i njegovoj porodici? Kakvo je, recimo, naše mišljenje o mladom čoveku koji je bio pravi i iskreni rodoljub i čija žrtva je uništila čitavu porodicu? Koja osjećanja u nama izaziva ova pripovetka, postupci i posebno reakcije likova, a naročito oca Blagoja i njegovog sina i tragična sudbina koju su na kraju doživeli. Zatim možemo da razmotrimo da li je moglo da se nađe bolje, trajnije i sistematičnije rešenje problema. Vi se sećate da su na pristaništu svi pomogli. Da li je to moglo da bude dugotrajno rešenje? Da li je problemu moglo da se priđe na neki drugi način? Razmislite o tome. Prilikom pisanja mi uvek iznosimo svoje razmišljanja, osjećanja i stavove povodom ovoga što smo pročitali. Tu može da vam pomogne rečenica iz pripovetke. Način na koji je Laza Lazarević prikazao glavnog junaka. Sve beše u njega. I snaga, i zdravlje, i lepota, i opet ničega ne beše. Sve ličaše na razlupanu, skupocenu, porculansku vazu. Evo jedne lepe rečenice koje može da prikaže koliko je bilo stradanje ovog junaka. Već smo rekli da možemo da iznesemo i naše stavove i misli o nepravdi, o nebrizi prema takvom čoveku, o ljudskosti u ljudima koja se pokazuje u tim trenucima, ali nažalost ne traje dugo. I dolazimo do zaključka. U zaključku uvek pokušavamo da zaključimo sve što smo napisali, da povežemo glavni motiv pripovetke sa nekim univerzalnim stavovima i razmišljanjem. Evo nekih predloga. Da li je moguće rešiti sve nepravde na svetu? Da li treba unapred odustati i proglasiti problem nerešivim ili se boriti i ići napred malim sitnim koracima? Zaključkom poentiramo, iznosimo najvažnija razmišljanja, pouke i poruke, i svojim pisanjem pokazujemo nastavniku koliko smo zreli, koliko smo shvatili obrađeno delo i kako i na koji način pristupamo problemu i rešavanju. Uloga svakog književnog dela je da nas nečemu nauči. Ova lepa pripovetka nas je nečemu sigurno naučila. Dakle, sve ovo može biti sasvim lepo uobličeno u dobar pismeni zadatak. U
Ukoliko odlučite da temi pristupite na drugi način, ona može biti napisana kao neko lično iskustvo ili situacija koju smo doživeli. Ponovo ćemo zajedno napraviti plan za pisanje sastava i naravno da ste slobodni da dopišete bilo šta što vam padne na pamet. U uvodu možemo da pišemo o tome šta je to za mene nepravda. Da li sam ikada svedočio nekoj nepravdi ili je lično doživeo? U razradi, kao što smo već rekli, možemo da pređemo na jedan konkretan događaj. Naravno da treba da upoznamo čitaoce sa tim kada i gde se to desilo. Ko su bili učesnici događaja? Zatim detaljno opisujemo kako je došlo do tog događaja, kako se odigrao, na koji način, šta je to što je bilo nepravedno. Kako su se drugi učesnici osjećali, kako sam se ja osjećao. Da li je ta nepravda nekako mogla da se spreči? I zaključak, kao i prošli put, izvlačimo pouku iz navedenih događaja. Iznosimo svoje osjećanja. To može da bude ljutnja, bes, razočaranost ukoliko nismo uspeli da sprečimo nepravdu. To može da bude empatija, odnosno saosećanje sa osobom koja je doživela nepravdu. Na kraju to može da bude i radost ukoliko ste nešto loše sprečili. Izvlačimo pouku i nadu da se svaka nepravda može sprečiti ili ispraviti. I sigurna sam da je to tačno. Na ovaj način možemo da napravimo bilo koji plan izlaganja i toga možete uvek da se pridržavate kada dobijete bilo koju temu za pisanje pismenog zadatka. Pokušajte sami. Ne zaboravite da je svakodnevni život i svet književnosti nepresušan izvor inspiracija. Dakle, pisanje možemo da zasnujemo na svemu što se oko nas dešava. Kao što sam rekla na početku časa, daću vam tri teme za pisanje. Možete da odaberete jednu od ove tri. Prva tema je ideali koji me vode kroz život. Da bismo razumeli ovu temu, bitno je da se setimo obrađene pesme Svetli grobovi Jovana Jovanovića Zmaja. Svako ima svoje ideale. Bez njih bi život bio pust i besmislen. Ideali nas pokreću, postavljaju ciljeve i izazove, teraju nas da delamo i utičemo na svoje živote. U ovom pismenom zadatku možete da opišete svoje ideale u tim godinama kada polako sazrevate, postajete zreliji i odgovorniji, sposobniji da bolje i dalje sagledate svoju budućnost. Druga tema za pisanje biće Pilipenda, oličenje čvrstine i nepokolebljivosti. Tema je vezana za obrađenu pripovetku Sime Matavulja. U ovom sastavu vi možete da prikažete lik čoveka, Pilipende, koji je bio čvrst u veri uprkos iskušenjima i žrtvama koje je doživljavao. Živeo je u velikoj bedi i siromaštvu, ali je bio srećan u svojim uverenjima i stavovima. On se uzdao u svog srpskog rista čak i kada je bio očajan i nemoćan. Pripovetku naravno nemojte prepričavati, to važi i za prethodno delo, već analizirajte lik koji je na vas ostavio utisak pre svega zbog svojih moralnih vrednosti. Evo još nekoliko uputstava za uspešno pisanje pismenog zadatka. Dobili ste tri teme, razmislite o njima
I hajde da vidimo šta je to posebno važno za pismeni zadatak. Dakle, važni delovi sastava jesu jasno odvojeni uvod, razrada i zaključak. Nemojte da pišete preopširno. Izdvojite bitno i nebitno za pisanje. Naprimjer, ako pišete o nepravdi, za sastav nije bitno da pišete kako ste tog jutra ustali, doručkovali, spremali se za školu, pričali sa drugovima. Nekada uvod može da bude predugačak, a da ostane sasvim malo vremena za pisanje razrade i zaključka. To je pogrešno. Nekada je dobro i efektno započeti pripovedanjem in medias res, pravo u središte radnje. Naprimjer, mnogo me je pogodilo kada sam prisustvovao toj nepravdi. To je bilo ovako. Pokušajte da osetite bliskost sa temom, da otklonite sve nedoumice, da imate jasnu ideju o zadatoj temi. Uvek možete da pitate nastavnika da vam dodatno objasni temu, kako je nastavnik zamislio i kako je vi možete uspešno napisati. Trudite se da pišete iskreno, iznesite svoja iskrena osjećanja, razmišljanja i stavove. Nakon što ste sve to uradili, sastav treba još jednom pročitati u sebi, proveriti i ispraviti greške. Naravno, uvek vodimo računa o vremenu predviđenom za pisanje, a za osnovce je to jedan školski čas. Koji su to kriterijumi za ocenjivanje pismenog zadatka? Evo šta mi nastavnici vrednujemo. To treba da bude dobar i jasan odgovor na temu. Pravilno vladanje rečenicama i redom reči u njima. Poštovanje gramatičkih pravila. Poštovanje pravopisa. Sadržajnost, originalnost u pisanju, kreativnost, osjećajnost i urednost. Evo nekoliko saveta za dobro pisanje. O nekima smo već pričali, neke ćemo tek sada pomenuti. Dakle, osjećati bliskost sa temom, otkloniti nedoumice i nejasnoće, imati jasan stav o zadatoj temi. Biti iskren u pisanju, izneti svoja iskrena razmišljanja, osjećanja i stavove. Ne pisati preopširno. Rečenice treba stilski urediti. Potrudite se da započinjete rečenice uvek novim i originalnim, upečatljivim rečima i izrazima. Ponovite, poštujte i primenjujte sva pravopisna pravila koje ste radili u školi. I na osnovu svega što smo ispričali, obradili i utvrdili, mi sada pristupamo izradi drugog školskog pismenog zadatka. Otvorite svoje vežbanke i sa prve slobodne leve strane napišite drugi pismeni zadatak iz srpskog jezika i književnosti. Zatim napišite datum. Odaberite jednu od ponuđenih tema, najpre dobro razmislite o njoj i pridržavajte se plana pisanja i uputstava koje smo zajedno istakli kao važna. Dakle, teme za pisanje su: pogodila me ta nepravda, vilipenda, oličenje čvrstine i nepokolebljivosti. I treća tema, ideali koji me vode kroz život. Nadam se da ste teme dobro razumeli i shvatili i da ćete ih uspešno napisati. S
Sigurna sam da željno iščekujete svoje ocene. Mi ćemo nastaviti naše druženje sutra na času ispravke pismenog zadatka. Srećno, dragi osmaci!